Ej ti, baš ti gledaš naš video, obavezno ostavi dole like i preplaci na naš kanal ako želiš da prođeš ovu godinu sa peticom. Svi znate da je kraj škole, znači ako lajkaš naš video i preplatiš se na kanal, to donosi puno sreće i ti, baš ti, ima ovu godinu da prođeš sa peticom. Ćao! Jo, jes ova Ernest Group. Glup, svaki put upali najjači muziku. Ljudi, od ovoga Ernesta se ne mora ni spavati, brate, koliko pojača muziku do kraja. Nije to kod Ernesta, to je kod Nisute, pa šta sad ona radi? Dok od Nisute. Slaviš i to. Kako čemu slavim? Pa šta je danas? Četvrtak. Pa? Prvi četvrtak. Ne, srijeda. Pa svaki dan škole, Ajlin, Larisa. Kad je prošla škola, Ajlin, nema više kašljenja, nema više ustajanja u 6 ujutru, hvala Bogu, mislim. Jako je bitna škola, ali treba malo i odmora i nadeš već. Da, znači, znate, razumijem ti, zato kad je meni bio zadnji dan škole, aj, ja sam uživala. Znači, mogu igrati igrice, mogu sve. Pa bome da, znači, stavam dokle hoću, gledam filmove koliko hoću, gledam serije, ako hoću, mogu sjedno 6 i posle 6 sad spavam koliko hoću, ne moram se skirati, škola, kašnjenje, ovo ono, ha! I što je? Šta je? Čuj, ova, Boris? Pa ona možda sa djecom nekom, možda li neki izad nešto kao, to si ti imala zadnji dan škole kao isto. Aj. Išla ste na piknik i tako to. Dobro onda. Nije bitno če, bitno samo da ste živa zdrava i to je to, aj, joj, aj, Lir, kako sam sretno. Dobro, aj, ti se nastavi se od odina. I samo malo smajte, ja mogu spavati, hajde. Hajde, čao. Pa šta ti smije? Hajde. Aj, olazim, faha, aj, šta je? Znači, ljudi, sad sam dobio poziv iz škole, znači, to jest od Larise. Larisa je ljud završila na hitnoj. Na hitnoj Larisa završila, rekla je da je zvala i Nisvetu i Ajlin, ali joj se niko nije javio. Sad ćemo ta Nisveta čuti. Evo, jest budem. Evo, opet idem. Bog je, neće, oni skaču. Alo, što vi radite? Što radite? Šta je ovo pojačano, Volku? Što radite vas vi ovo? Pa slavimo! Šta slavite? Pa kraj škole! Kakve škole? Ti slaviš zato što je kraj škole jela, tebi djete leži u bolnici. Ko leži u bolnici? Ko leži? Pa koje djete imaš u školu danas? Larisa! Pa Larisa je u bolnici, i ti isto, što im se ne javljaš? Što? Što? I tebe je zvala, djete zvala s 15 puta. I ti isto. Tu raspale muziku. Sada bi učekao 3-8 minuta. Pa nisam vidla ni čula. Pa nisi vidla, pa mene zovu iz škole i zove me Larisa. Samo me Larisa zvala. Jel tebe zvala, rekla i tebe zvala. Jeste. Gde ukreni? Sačka da rađem, pismo mi je tu da čekam. Pod sam na poziv, Ajlin, lista, idi dola na poziv, Ajlin. Vidiš da imaš i to, god džet je. Larisa. Evo, prije koliko je tebe zvala, je listo, prije koliko sati? U 2:35. Tebe? Pa je prije 8 minuta. Pa to je tu. Kako ti su nista majke mude, valjda popila neki otrov u školu, šta ja znam? Šta? Kako sad opet otrov, jer se ti uprenkam? Kakav opet otrov, šta prenkam? Pa šta plažeš? Šta
prenka, koga je prenku, nije mene škola džabe zvala, jer ravniteljica, da odem, da se ode po dijete na dom zdravlja, bila na ispiranju želuca. Ha? Što, Ajlin? Da se javila na vrijeme, vi bil tamo, gdje zov tamo nazad, viđaj. Gdje je ona? Pa koga da zovem, pa... Što je ona? Ja znam gdje je ona, ti se čuo! Na dom zdravlja je rekla ova, da se dođe po nju. Ne znam, ne moraš nikoga zvati, samo su rekli da se ode po dijete, da je dijete ne ispiranje želuca. Pa sad ne ćeš zvati, vidi ono brat dalo! Pričujem, zove ako ću zvati da vidiš dijete, kako će, zato sam rekao zove, nisam rekao da zoveš rad reda. Pa zove ako ćeš zvati, rekao sam ti. Vidite, Ajlin, imajte, jel ti bi isključi zvuk telefona? Imajte to uključiti, evo zbog čega. Meni uključeno, nisam čula gdje vam gore, gore, znači ja ne mogu u miru editovati nove videe što smo snimili. Znači, ne mogu snimiti. Ne mogu, gdje šuti? Ne mogu editovati nove video mir zbog vas koliko ste vi plaćali ovu jebenu muziku i tu skašete veselice sa što je zadnji dan škole. Što je zadnji dan škole, bog ti. Pa šta treba? Pa što si imao što me veseliti? Ooo, gdje je rešer mamicu da pamet, tako ti baga, ko si mene, gdje je mene od pametu, više mi da pane? Nisu da, živčan sam, ne zanimam, zovu mene, živčan. Zbog tvojeg djeteta i sve. Što se javljaš? Što se javljaš? Da se ja nisam javljao, ti se ne bi ni javljao, bog zna kam se ti javljao njima. Idi krem zori. Neću! Ajlin, mi ću morati ići po njih, jer ću ti niste ići, ja ću biti kod Lamije. Gdje Lamija? Igra se. Kako ti nije čula jebeo Miša? Ti su uvijek na telefonu, ja ti... Ovo, ja ovo svaki put, ovo za babu i ništa. Ne. Moraš malo paziti, da ti nije pisala, viđaj. Nije mi pisala. Ajde, kreni van! Što kreni van? Ajde, a Lamija... Što, što kreni van? Ko će biti kod Lamije? Už voti Lamiju na ovu vrućini. Pa voći čini ako treba! Kreni po njom da osoba, Ajlin. Nije sam tijela našao pametove ti ništa nego. Pa ti da se reče, nisam sestro, imaš poziv. Zato što su mene zvali 15 puta. Pa ne su. 15 puta, a ti vam dola raspala, ljudi raspala kolo. I on igra kolo, bla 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 bla. Ti šuti molim, te nemoj priči gluposti. Ja pričam gluposti. Ja pričam gluposti, jel? Ti pričaš, da? Ne vole. Ha? Ajde, mi idemo po nju. Ajde. Idemo bijeva po sijeku. A ti to priči. Hoćeš ti sa nama isti. Čekaj, stavim. Ha? Hoćeš ti sa nama po sijeku? Hoćeš, ali moraš biti dobra u autu, sad kad mi budu miš po sijeku, okej? Okay. Hajde li, zavad sa njom obuj se. Ja da ovdje, ja ljudi su. Ha? Tam ključe. Pusti, makni ruku. O majko, draga. Ajlin, ti sa njom sjedi iza, ili ću ja sjesti iza, ti moraš sjesti. Nemoj ti, neko ona sjede. Ne, ja ću sjesti iza, kako se zove, da mogu sigar sa njom malo. Ali mi, ova neka, Ajlin, sjede ispred. Hajde, ključaj. Hajde, požurite, hajde, požurite. Stavit ću ja u sice. Ljudi, mi se vam javimo kad uđemo tamo pred dom zdravlja, tako da znate sve, sve će snimeti, ne brinite se ništa, i kad budu Miša po Larisu i sve ljudi. Šta, kako, glasnija ili ne čujem te? Pa ko je, ali znaš ko je napravio? Ne znam, ne znam, nisu, samo su rekli doslovno da bi ja se javio, kao jel to Ernest Kudić od Larise Dajđa, rekao jesam, bla bla bla, kao Larisa imala malu nezgodu, ja sam rekao koju, da je popila neki otrov, sad kakav otrov, ne znam, ko je dao taj otrov, ne znam, jel šta ona, jel šta ona, kako se zove, jel šta ona, kupa sebi, ne znam ni to, tako da ošla na ispiranje želuca, i pričao sam sa ovom doktorcom, sestricom, tako da ćete ona znati od čega je to. Šta je popila, jel šta uzela u trgovini, pokvariti, jel ko možda to njoj, ne daj Božo, uvalio ko u školi, ne znam bret. Ja ne znam, ima sam s kim, Ajlin, jel on te pričala, jel ima s kim u školi da se posveđala? Pa nema ni s kim, brate mili, baš sam, u zadnje vreme svi se slažu, svi su dobri. Svi su dobri? Da. Ne znam, ljudi, evo, kao što vidite, mi smo se upravo putili prema dom zdravlja, tu je sa nama i Lamija, nismo Lamiju ostali kuće, kako se zove, idemo po sijeku, beba sijeku, boli stomak, moramo, pa sad ćemo ići po nju, pa da. Sad ćemo ići po nju, tako da, ne znam, brate, ljudi, ti, ne znam, ja sam možda nista ružo napao reagirao kad sam upao u kuću, ali to mi je diglo živce, mene zovu 15.000 puta, kužiš, a... Ja uvijek, svaki dan imam isključeno ovaj, kako se zove, zvon. Pa ne, ali za te situacije treba ti biti uključeno zvon, ljudi. Ja to isključim kad krenem spavati, jer o, samo mi piše. A onda kad ustaneš ujutru uključiš. I ti nisi isto tako, ja znam, ne, onda jesam. Ne, uključeno, tamo nisam čula od jake muzike.
Ja jesam možda baš naglo reagirao kad sam učio u kuću. Pa mislim, jebi ga, to ti ne živci, ti nije tako reagirala. Pa ne bi jebate, znači kad se desi neka situacija strašna, pogotovo tad treba da se smire. Jer ti kad se uzbuditi i uznemirit, nemaš pojma šta radiš. Pa znam, moja greška, jebi ga, ja sam poletio, zaletio. Ja sam imao na telefon 15 propušteni poziv, ja sam imao slušalce, jedi to video, znači eto, ja sam se jedini, ja šta da se nije niko javio, šta onda nisu? Pa nema veze, hvala Bogu, pa bolim se, pa će ovo, izvuće što trebaju, napravke što trebaju, nemam se šta toliko sekirati. Gluho bilo da, ne daj Bože, da nije bilo bolest ili nešto. Pušti sad vamo gore, vamo s dole trebalo ići. Ne mogu dole, sve ste zatvorili. Nije, moreš ići, ovdje ja sam danas prošao kad sam išao uzmeti sprejeve. Nema veze, znam, bili su po škole i posle su došli prema dole će pijaca. Nemoj ti, nemoj, šta ti nisi ovdje za bolan pomoćio, za čep? De zabreti. Ništa ti deo, kao što vidite, mi su polako. Približavamo domu zdravlja, nije daleko, mi smo na domu zdravlja za 5 minuta, 10 eventualno. Šta kažeš, Lamija? Sad kad uvedemo se Eko, Lamija, slušaj vamo, nemoj da na... Slušaj. Ovaj park ja volim. Da, slušaj, ti ovaj park voliš, one ljudi voli ovaj park. Lamija, slušaj vamo. Sad kad odemo po Seku, kad Seka uđe u auto, moraš biti dobra, nemoj nama napadati Seku, znaš. Ja znam da ti nju voliš, sa njom se igrati, na nju skakati i sve. Ali sad Seku boli stomak, popila je nešto što nije trebala i mi sad, kad ona dođe, moramo prema Seki biti dobri, okej? Okay. Nije Seka. Nije. Seka nešto. Seka umrla. Malo se ljudi smiva, malo ružno, ali Lamija kad nešto bubne moraš na nasmijeti. Seka ovako malo ovdje boli, gledaj ovako ovdje tomak boli i Seka nešto ružno pojela. Evo ljudi, sad ću vam pokazati. Sad ću vam pokazati gdje smo mi. Pa neće vidjeti ovdje je škola od Larise, ali neću snimati škole, zato što ima puno djece. Sad smo upravo prošli pored njezine škole. Aj ljudi moji. E, nisam malo pogasao, hajde. Dobro, mislim, sad je ljudi Larisa. Sad je Larisa u dobrim rukama, kod doktora je tako da ono, ne treba se žecirati, stresirati. Aj. Ja se nikad ne stresiram jer u tim situacijama kao što sam rekao, pa ne stresiram se. Ne stresiram se, nije nego meni povuklo živce, mene zovkaju, pišu, govamo tamo, ja eto im imam 5 videa za editoviti, kad će to stići, kužiš i ja sad moram prekidati to da bi ja išao samom po Larisu i tako te stvari. Mislim, nije meni teško. Evo ljudi, sad ćemo skrenuti lijevo i doslovno smo došli kod po Larisu. Ja ne znam, ćemo li moći snimati unutra. Ma, palit ćemo kamera ko reču da ugasimo kameru, gašit ćemo. I to je to. Šta je tu? Pa ljudi, prave. Da, pusti ovoga gore, ne prođe, pa onda tihaj. Stan. Evo ga ljudi, stigli smo, kao što vidite, tam ima znak bolice. Nadam se da se Larisa ništa neće desiti. Nadaš se, pa ti ide sprava, rodica ti nju nazvala. Hoću parkirati. Jesi pokušala zvati? Nisam, Erna. Evo ljudi, stigli smo. Ništa, onda vas dvije hajte po Larisu, a ja ću biti ovdje sa Lamijom. Nemoj iti sad po njih, nemojte zimiravati, jel može? Mi ćemo vas čekati ovdje. Da vam bude klima upaljena. Ma more, pusti sve upaliti. Evo ljudi, ja nisu dopustali da idem gore da snimam. Onda sam ja ovdje sam stala da ih čekam. Nisam da sam došla gore i nadamo se da Larisi neće biti ništa. E, Larisa! Isto dobro! Larisa! Dobro, jesam. Dobro, samo još malo je slabina. Ali dobro je. Pa što smo mogla popiti? Ti kaj li mi pić prve? Jela je, valjda nešto pila su, rekli da je otrovala se, ali... Vjerovatno je ili pokvareno ili nešto je bilo. Larisa, gledaj datume. Ma dobro, hajde Bog zna šta je. Ćemo vidjeti kad doktor bude završio sa nalazom. Kako da gledam u hrani datum, hajde reći. Ne u hrani, nego u piću. Nema veze, ti sad je dobro, jel' da? I okuć šta god. Malo. E, dobro, sad ideš kući, Tina ćeš da ležeš. Mogu spavati. I to je to. Mogu spavati. Moraš se uđaćiš. Ajlin, ti idi za Ajlin. Aha, Aileen, ti idi za Aileen. Evo nas ljudi, moji pokuti smo Larisu, idemo u auto.
pošto nisu dali da snimamo unutra, Ajlina sam pustala dole da stoji kod stepenica. Ja to sam rekao. Jer je tako najbolje, ne želimo i... Gdje je auto? Moje. Aha. Evo, mi smo sad stigli, stoji vam nakon kući. Evo jedna opra, uzmi samo. Da mogu ući. Šta je, Larisa? Slabo mi je. Slabo ti? Pa šta si jela, djete, drago? Pa jela sam neki... Jela sam pijela, ali doktor je rekao da će vidjeti tek po nalazima da on misli vjerovatno da je popila pokvaren, jako pokvaren sok. A ona nije gledala ništa, pa sad ne znaju. Ti nikad ne, ti samo uzmiš i gutaš, jer je te boli stomak. Ona je otrovala, žaludica. Otrovala, jel da je otrovala? Ja, pa s tim, jer isto ko rok, to ti je otrov. Uništila te pričaš šta? Boli me jednom, da prestanete me više ispitivati, slabo mi je. Jer je rekao da mora ići kuće, mora leći odmarati. Tjedan dana. Ne, eto mi ga. A si ne? Ajli, nisi ti bila unutra ili? Nisam. Šta, nije, nije pustila snimati? Nisu, dali si, pa sam objasnila. Pa jesam uspustila snimati, što bude? Ne, unutra. A nisi pustila? Ne, mama. Čekaj, ljubi, sam rekao da bude na stepenicu. Mama. Poslijećemo na park. Ne mrem, već park sjeku boli. Moraš biti sjeku šta ti, a ne da ideš u park. A sjeku će biti samo, a mi sam... Šta, sjeka da bude samo u auto, mi da idem u park. Pa dopet naš sjeki bude... I gdje ti mi reci, Larisa, koliko si ti puta zvala mamu i Ajlin ostep nisu javili? 100 milijuna puta. Nema to nikoj veze koliko nas je puta zvala, koliko god je puta zvala, svakako hitna dolazi uzma djete, ja svakako idem za njom. Tako da jer se ne moram se odpamjeti. A kad si mene zvala, kad sam se javio? Nama. Nama, jer on nije slabio, nismo slabi, mi smo još dogovarali. On su, znači, oni su Larisa uzeli dole, skakali, vrištali, plesali, ona je Jajlin zato što je kraj škole i što više ti ne moraš ustajati rano, što ne mora nisa više ustajati rano. To igralo se ono uzičko kolo, pokažete ja poslije vidio, oni vikali ja. Boga me to. Pogotovo Jajlin, svi vidjeli Jajlin, ko baba neka. Sine, i pala sam zbog tebe. Zašto si pala? Jednostavno, kako isi ti baba stara? I ona bi sad ona skakala da je bila koće, jer je i ona jedna čekala da bude kraj škole. Pitaj baš, vidi. Jo. To sam sad htjela reći. I ja bi skakala da bi mi bilo bolje. Ti nemaš pojma. Pa sine, oni rode piknik. Poljini. Ko? Škola. Pa ono i tamo, svi su ljudi vani, ali nisi snimet, rekao. To se porazimo. Piknik. Pored Larisine škole. Tako mi je slabo. A ne mreš ti piknik, tebi je piknik, ko će sad? Ne, pokud se i veterinar. Ne, neće ljudi, tamo sa desne strane je škola od Larise. Znači, sav razred. Ojo, gledaj što ih je vani čovječe. On ti ne pošlo da piknik. Mora, evo, mašim, gledajte, mašim Larisa. Mašim. Ajde, mašu Jovan. Eto, ti izvola pit pokvaren sok. Znaš, ti imat piknik, ko će? Ne mogu sam piknik. Nema ne, Zora više voli da ko će ne. Nemo je, jebo ga. Volim! Volim! Ti voliš ove zadnje dane škole, a ne voliš ono kad učiš, pišeš ispitivanja. Oj! Voli je. Ništa ljudi, mi se vam javimo kad dođemo kući. Da vidimo šta je, kako ćemo dalje, šta ćemo smisliti da snimamo. I ne znam. Kako li ja snimati, slabo mi je. Pa dobro, hoće ti biti malo bolje pred za sat vremena. Neću ovdje sad spavati. Eto ljudi, onda ništa od videa, tako da ono, ne znam. Hoćete vi snimati, vi snimajte, ja neću, ja spavam. Vi ćemo uglavnom ljudi kad dođem kući kad se dogovorimo i sa Larisom i sa Larisom i sa Larisom i sa Nistom i sa Ajlinom i sa Lamijom. Tako da... I ja ti ćeš isto spavati, sad će svi spavati. Tako da ljudi, čujemo se kasnije.